moglo je sve bolje, mislim, pre svega u napadu. I u odbranu smo primili jako neke jeftine koševe, mislim, to je samo proizvod dekoncentrisanosti, nismo koncentrisani dovoljno očigledno i mislim da sama želja i ulazak u meč po meni neobjašnjiv. Ovi momci iz Leskovca su došli sa velikim motivom i željom nas pobede, očigledno zbog prošlogodišnjih i pripremnih utakmica i sezone gde smo ih u svim tim utakmicama dobili. Dosta motivisano su došli ovde, mi smo napravili po meni nikakvu reakciju, ali opet ja vam govorim, ne može retko koja ekipa u ovom periodu igra, na ipak svoji momci već treću, četvrtu godinu zajedno, samo je pojačani Mukanovićem i Marajevićem, kod nas ima tih četiri igrača, nije nam igrao Skansi, nisu igrali Nenadić zbog povrede, ali možda bi drugačiji bio razvoj ove utakmice, bio možda drugačiji da smo imali ta dva igrača, ali koga nema bez njega se mora i može, odnos je taj koji je problem i na tome treba da radimo. Poslednja provera je Knjaževac, ekipa koja je ranga Srpska liga, znači rang ispod nas. Ovo je neka provera, po meni bila glavna. Biće ovo jedna teška sezona, ali sigurno garantujem da će to sve mnogo bolje da izgleda. Zato služe treninzi, zato svake nedelje možemo da se dokazujemo i da ispravimo neku grešku, a i opet da pokvarimo nešto ako pobedimo da izgubimo. Dakle, to je košarka i sport, idemo dalje.